Zdravo, zdravo, drage moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Glumac Bariš Bakhtiš je postao jako, jako popularan kada je počeo da glumi u seriji Krvavo cveće. I naravno, javnost je željela da zna što je više moguće o njemu i kako naravno sve to funkcioniše. Pojavila se vest da je brak navodno Bariš Bakhtiša u krizi upravo zbog toga što on je bacio oko na njegovu koleginicu Jagmur Juksel. I svi pratimo priču o Baranu i Dilan. I jednostavno svi žele da znaju apsolutno što je moguće više o njima. Međutim, ni jedno ni drugo se nisu puno oglašavali. On je rekao da ne želi da bude drugi Halil Ibrahim Džejhan i time je stavio tačku na spekulaciju da je on njegova kopija, njegova zamena. Međutim, kako je i pojavila se veza njegov brak navodno u krizi, tako su odmah počeli ljudi komentarišu da možda ima tajnu aferu sa Jagmur Juksel. Međutim, sve je to demantovano kada su se pojavile fotografije njega i njegove supruge i kada je on izjavio da svoju suprugu voli najviše na svetu i da apsolutno nema mesta za tu priču da je njihov brak u krizi i da nešto se loše dešava povodom svega toga.